Moje noćne more su strašne. To niko ne može da izdrži. Zašto imam takav mozak? Svakog dana se pitam. Od kada znam za sebe, uvek spavam dobro. Uopšte nemam problem. I mislim da sam to nasledila od moje majke koja mora da spava 8 sati. Tako i ja celog svog života moram da spavam 8 sati. Uglavnom, rano legnem, ali rano i ustanem. Jutro volim više nego bilo šta. I jutro mi mnogo znači. Volim da osjetim taj miris jutra. I budim se. I možda nije po preporuci i nije za sve, ali ja prvo pijem kafu. Međutim, nije uvek tako. Postoje noći kada ja prosto ne spavam. I to je moj veliki problem uvek bio i dan danas. Ovaj video može možda da posluži nekima koji imaju isti problem, da znaju da nisu jedini u tome, ili eto čisto da podelim sa vama, pa možda imate savjet za mene kako da izađem iz tih noćnih mora i kako da lakše prođem taj period koji mi stvarno pravi mnogo problema. Ja recimo legnem najkasnije 11 sati, obično 10 kad radim sutra i ustajem u 6. To je tako kod mene od moje 18. godine. Od uvek, kada sam bila u Beogradu u internatu, na Zvezdari zvono nam je zvonilo u 6 sati. I svi smo ustajali u 6 sati. U 7, pola 8 je već doručak, u 8 u školu i to se znalo. I tako se moj organizam navikao da i kada sam počela da radim, mi smo tada radili od 7, ja sam u 6 ustajala i stan mi je bio pored firme u kojoj sam radila u Kruševcu i odmah na posao. Znači, rano legnem, rano ustanem. Međutim, kada ja imam problem, neki problem koji ja možda napravim da je problem, ili kada nešto treba da se desi, a ja očekujem da se desi, a pogotovo ako sam imala loše iskustvo u sličnim situacijama ranije, onda moj mozak to uopšte ne može da izdrži. Recimo, ja se budim obavezno kad god legnem, ako legnem u 10, ako legnem u 11, ja se budim u 12:05, 12:08 minuta, jer sat imam pored kreveta i tačno vidim kada sam se probudila i koliko je sati. I sada otprilike sljedeća 2 sata, otprilike do 2 sata noću, to je nešto neizdrživo. Ja ne mogu da izdržim. Ja ne znam kako moj mozak funkcioniše da toliko može da smisli. Vraćam se u prošlost, preživljavam sve ono što je strašno bilo, a isto tako imam 1000 varijanti kako može da se desi i uvek su najgore varijante. I mene tu tako plaši noću. Ja, verujte mi da drhtim od straha. Ja ustanem, šetam, i odem u kuhinju, vratim se, legnem, ustanem, prosto bojim se od same sebe, bojim se od svog mozga i od moje imaginacije, šta ja sve mogu da smislim. Ja pokušavam da te loše misli oteram od sebe, međutim, one se tako vraćaju non stop i to me stvarno ubija. I onda nekako posle 2 sata ja noću, znači 2 sata nisam spavala, u noćnim morama, u preznojavanju, u ubrzan rad srca, u strahu, užasan osjećaj, užasan, pogotovo u noću, to izgleda još crnje nego što je crno. I nekako uspem da zaspim u 2 sata. I ne ide oko 4 sata, ja se opet budim. I ja ne mogu da vam opišem taj strah kada se ja ponovo probudim oko 4 sata. I opet počnu da mi nadolaze misli šta je bilo, kako je to bilo, kako bi moglo da bude. I tako iz noći u noć, iz noći u noć, da ja se svakog jutra probudim opet u 6, kao i uvek. Retko kada, ako duže ne spavam od 4, recimo ako ostanem do 5, pola 6, onda zaspim nekako, pa možda ostanem do 7,
da spavam pa se probudim. Inače nikad me sat ne budi, probudim se sama. Onda sam totalno iscrpljena, totalno umorna, u glavi mi je košmar. I sve to traje, te noćne more, to noću sve traje, sve dok se ta situacija konačno ne reši, dok se to ne desi što ja očekujem da se desi. Mislim, ne mogu da vam opišem kako mi je to teško. I htjela sam da vas pitam da li vi imate neki savjet za mene. Da li vi imate sličan problem? Da li se vi budite noću kada imate problem? Da li vi imate noćne more od problema i od misli? Da li vam misli nadolaze tako kao meni? I strah taj koji se usadio u meni, šta će biti, kako će se rešiti i tako. Mislim, mnogo bi mi značio bilo kakav savjet, jer ja pokušavam da moj mozak pomerim na drugu stranu, da ne misli te stvari. Pokušam da mislim nešto lepo i tako, ali to uopšte kod mene ne funkcioniše. Nema šanse da ja prebacim svoj mozak da mislim na nešto što, eto, lepo se desilo, nešto drugo, nešto treće. Ja počnem da mislim to i istog sekunda to se okrene i pređe opet na ove noćne more. Tako da ja trenutno je kod mene takva situacija, ne spavam noćima i to sam htjela da podelim sa vama, tako bi mi značilo svaki savjet od vas. Pa mi molim vas pišite, jer to je uvek tako sa mnom, ne samo sada, nego kad god imam problem. Imam noćne more i budim se noću, a onda sutra dan, kažem vam, umorna sam, iscrpljena, nemam koncentraciju, ne mogu da se skoncentrišem na stvari i opet mi se te misli iz noći javljaju, vraćaju u toku dana, međutim nisu tako crne kao što su noćne misli. Eto, to sam žela da podelim sa vama, pa bih voljela da čujem vaše mišljenje o tome i interesuje me da li se vi budite noću, da li kada imate problem ili uopšte. Kada nemam problem, ja spavam normalno, uopšte se ne budim. Kada legnem u 10 do 6 ujutru spavam, kada ne očekujem da će nešto da se desi, ali kada očekujem da će nešto da se desi, kod mene je to stvarno strašno, strašno, strašno. Veliki pozdrav. Jedva čekam kada će sve to da se završi i da mogu da živim normalno.